Moja sledeća gošća je više od 20 godina na muzičkoj sceni. Bez velike pompe, puni koncertne dvorane, a njene pesme su postale utočište za sve one koji su željni nekih onako baš istinskih emocija. Tim koji dobija odavno ne menja, za nju i dalje te najlepše i najemotivnije pesme piše Sara Milutinović. Prošlu godinu obeležila je pesma Krila od dima, a šta će obeležiti njen treći solistički koncert u MTS dvorani 18. februara, o tome ću u ovog prepodneva sa Tijanom Bugićević. Ona je moja gošća. Čujemo za Madonu, šta se sve... Sad sam sve slušala. Zavisi sad, tužite neko... Dobro, mislim, ona neka stvarno kasni i previše. Da, to je malo previše kašnjenja. Ja se trudim da to bude do 15 minuta maksimalno, dok se svi smeste, ali imala sam sada situaciju u Novom Sadu, imali smo koncert u Srpskom narodnom pozorištu, bio je petak, pa sam ja stavila da počne koncert u 9, kao dok svi završe posao, dok dođu. A što je na karti pisalo? U 9 je, ali sam negde ipak kasnije, znači to počne u 9:15, 9:20 i ljudi su imali problem sa tim prevozima i to. Pa jeste, mora da se pazi da se ne završi mnogo kasno. Jeste, i ti onda kažeš pa da skrati malo koncert, onda su oni nezadovoljni zbog toga. A nikad se ne skrati, uvek se produži, htela ne htela produžim jer ja volim dosta da pričam i onda ne možeš me zaustaviti. Da, ali da ti kažem nešto, čak i kad se kaže fanovi i tu su oni koji imaju neka velika... očekivanja. Šta je to što od tebe očekuju na koncertu? Jel ti to znaš? Jel postoji 100% ispunjenih očekivanja? Pa ne znam, ali mislim da mnogima onako i premašim očekivanja. Mislim da oni uglavnom najjednostavnije onako očekuju da pevam i da čuju te pesme, a onda se pritom i dobro provedu. Možda nisu to očekivali, možda su očekivali da im bude dosadnije nego što im na kraju bude. Tako da ja volim da očekivanja budu ispunjena i nadmašena. Pa dobro, zato što kad se kaže ona, kad se opisuje muzika koju ti izvodiš i koju ti predstavljaš, onda se uvek to vezuje sa emocijama i onda svi kažu aha, pa to su u stvari sporije pesme, to su u stvari balade. Ali... čak mislim da u nekom trenutku, sve zavisi u kojoj si fazi života, da ti je mnogo zabavnije i bolje se provedeš slušajući balade nego igrajući sve vreme. Jeste, tačno. Ali imam dosta i bržih pesama, ne samo balada. Dobila sam jednu onako dobronamernu kritiku od jednog fana, pošto ja čitam sve te poruke i odgovaram često na Instagramu. I rekao je pa malo više da obratim pažnju na pevanje, a malo manje na igranje i šetanje po bini. I ja sam onako shvatila, pa dobro, ali ima smisla, jer istina je da se izmorim u tom nekom šetanju, igranju, komuniciranju. Ja zaista želim da svima bude super. Možda bi trebalo, eto, ljudi stvarno očekuju da ja to stanem i da otpevam. Da to bude kao na CD-u, verovatno. Tako da ću baš sad u Beogradu da vidim. Pa dobro, ti pevaš kao na CD-u. Pa, mislim, možda malo mi se omakne ako nešto skače. Ne budi preterano kritična, znaš, nemoj da bude ko sa ova dva fana Madonina, pošto svi na koncertima uživaju, onda se nađu dvojca koji čak i tuže. Ne bi mi se isplatilo da me neko tuži. Dakle, rasprodati koncerti u Novom Sadu, Narodnom pozorištu u Nišu, Podgorica, Loznica i, dakle, mnogo te toga lepog vezuje i za tu MTS dvoranu. Tri koncerta, pobjeda na Beogradskom proleću s pesmom Krila od dima. Dakle, pobedila si sa pesmom Aleksandre Milutinović koja je posvećena Lać. Jeste. Dakle, ali kada se to sve nekako uzme u obzir, ta ljubav koju ti imaš od publike, koja je tvoja publika, šta im daješ novo? Je li uvek mora dati nešto, da se da nešto novo ili kažeš e, dođite na moj koncert, čeka vas ista ona stara dobra žurka? Pa, uvek se negde imam neki malo
ne pritisak, ali razmišljam o tome da se ipak da nešto novo. A što? Ne znam. Pa to mi je baš interesantno. Ali ja onako gledam sad, evo i Beyoncé koja ima koncerte po stadionima i koja je rasprodala sve ikada i rasprodaće šta god da samo se pojavi da stane, pa stalno ima neke nove kostime, neke nove tačke, neke nove ubaci kroz celu turneju da ništa ne bude uvek isto. Iako naravno da ne dolaze tu uvek isti ljudi. Ja nekad gledam da promenim goste, pa da promenim malo raspored pesama, pa evo, volim kad imam novu muziku i onda ubacim neku novu pesmu, pa je to već neki moment koji osveži. Ali volim da oni koji dolaze često na koncerte, da ipak im bude uvek nešto različito. Dobro, ali naravno da, samim tim kad izbaciš novi album, već je sve... Već je sve različito. E sad, a kako u odnosu na one dobro poznate već pesme koje si pevala na koncertima pre recimo godinu dana, kako se odlučuješ koje pesme ćeš da izostaviš na repertoaru kad imaš novi album? Jer pretpostavljam da se tebi svira svaka pesma sa novog albuma. Ali ne može svaka da uđe na repertoar. Uglavnom, kad se tek snimi album, onda uglavnom sve pesme pevam. Stvarno? Pa da, ali dobro, ja imam dva albuma, sad ako bi imala treći, onda će verovatno biti malo drugačije, morat ću da otpevam i neke pesme što su stvarno hitovi stari, tako da sve ću manje i manje moći da ubacujem baš ceo album. Ovako mi je bilo potrebno da imam dva, ja imam bar dva, pa kao taman oba otpevam cela. Volim da otpevam naravno sve, ali pa imamo mi taj neki period kada se izbaci album, pa onda par meseci vidi se koja je pesma publici draža, koja nije, opet, eto, možda od koncerta do koncerta, pa nešto izbacimo, ubacimo. I publika želi da čuje sve pesme. Nekad bih ja izbacila nešto, ali publika stalo, a ova pesma, a ona pesma. A ti ih čuješ? Pa čujem sve i ja kažem, ajde, može i ta možda, ubacimo nešto. A šta ćeš da, šta si planirala za 18. februar? MTS Dvorana, Beograd, kakav će to program da bude? Pa eto, bit će oba moja albuma. Planiram da snimim, to jest već sada sam u procesu toga, novu pesmu. To si najavila pre koncerta da ćeš izbaciti. Najavila sam, da. Mislila sam kao da ostavim kao neko iznenađenje, ali onda nije ni potrebno, već je svakako mali period do koncerta, možda mesec dana. Mislim da će to biti neki onako lep moment. To je jedna stvarno onako prelepa pesma. Kada bude izašla, onda ćemo o tome pričati. Ali mislim da će to biti jedan stvarno onako lep moment, ta neka nova pesma, baš da vidim, pošto će nekoliko... Jeste balada. Pa dobro. Jako emotivna. Sa drugim albumom sam malo pevala i brže pesme i nešto veselije, da napravim taj balans, da ne bude samo tužne ljubavne pesme. Ali ova je baš onako možda ono što očekuju ljudi. Izaći će par dana pre koncerta. Je li Sara radila? Nije Sara. Nije Sara? Ali indirektno mi je Sara tu vezana za pesmu. Radila je Hristina. Devojka koja peva, pratit će vokale sa Željkom. Jeste. Pesma je toliko lepa i jeste nešto što već možda ljudi bi očekivali od mene, ali opet autor je drugačiji, pa je onda malo neko osveženje. Ona je talentovana. Ali je ona Sari u stvari pustila tu pesmu, pa je Sara mene zvala da mi... Sara mi u stvari poslala tu pesmu. Tako da uvek Sara bude mi rođija. Sara Milutinović je uvek tu. E, dobro, znači onda ćemo se vidjeti još jednom pred koncert, da budeš predstavljala tu pesmu, ali me interesuje, evo, dakle, ovo vreme kada nekako prođe nova godina, onda u januaru su svi nekako umorni, nešto od tog decembra koji je bio potpuno lud i nekako želiš malo da se ono, što više skrasiš u kući koliko je to moguće, tu i tamo poneka slava i onda februar kreće i februar je već mjesec kada vidimo sebe na koncertima, malo se vraćamo, malo oživljavamo. E, i u tom februaru mi se nekako uvek čini da je tema Evrovizija. Šta će da se desi na našem takmičenju, ko će da nas predstavlja i tako dalje. Jer ti više nemaš nikakve... Ambiciju. Da, nikakve ambicije na tu temu. Koja je bila? 2017? Ispalo je da nemam. 2017. To je već 6-7 godina sada. Da, to je dosta. Baš dosta. Pa ispalo je tako kao, eto, da nemam ambicije, nisam uopšte, kako dođe prijava
PZE, tako i prođe, ja ni ne znam gde je bila. PZE, ja. Prestala sam da je zovem Beovizija napokon. Ja nisam. Da, kao nekako, možda mi Beovizija mi lepše, ali ajde sada, u ukusima ne treba raspravljati. Kako dođu prijave, tako i prođu, ne pada mi na pamet. Nikad mi ne pada na pamet da se prijavim. Mislim da je to, možda je sad to nešto onako postalo malo drugačije, malo neki drugačiji žanrovi, nastupi. Jel jesu? Pa kao sad su nastupi. Znam, ali uvijek pobedi pesma. Mislim u 90% slučajeva pobedi pesma. Pa ili koncept. Ko je pobedio te godine kad si ti bio? Na Evroviziji? Da. Pobedio je Portugalac sa onom tihom pesmom. Da. Kako sam je opisala. Da, nije to bila neka. Pa pesma je onako kao jazz neki, onako polu, na portugalskom. Lepa je pesma bila. Potpuno nešto drugačije. Nije niko očekivao da će to pobediti. Ali svake godine pobedi nešto drugo. A misliš na Evroviziji uvek pobedi pesma? Pa mislim da pobedi pesma. Da, stvarno mislim. Ima stvarno mnogo hitova sa Evrovizije i pobede stvarno dobre pesme. Da. Ali što se tiče srpskog izbora, mislim da smo otišli malo u neku moderniju priču. Možda bi sada sa onom pesmom od pre 7 godina više išlo da sam se prijavila. A možda, da. A sada sam možda u nekom, ne znam, nek ide neko drugi. Ma dobro, naravno, da, svakako. Ja sam imala svoju šansu i stvarno je lepo otići i eto. Jest, i to je super iskustvo. Dakle, krajem februara, početkom marta je u stvari izbor za nacionalnog predstavnika, a onda dalje ko nas bude predstavljao u maju. Da, ali zašto to pitam? Zato što to jeste platforma koja ti negde malo pomogne da te osvetli onaj deo tvoje karijere koji recimo do tada nisi želala da osvetljavaš. Tako da u tom smislu to jeste lepo i sigurno sam da je dobro iskustvo. Pa možda bih, eto ne znam, možda sledeće godine se prijavim. Ako bih pobedila, bilo bi mi naravno drago kad bih opet ošla na Euroviziju. Da, pa to je, vidi, ta Eurovizija je uvek zabava. Pa jest. Uvek je zabava. Sve u svemu, dakle, 18. februara u 20 sati. U 20 ili u 20:30. Ja me meni spiše 20. Jel 20? Pa dobro. Da je od 20. Ko je kupio kartu zna. Da, što znači da eto tebe do pola 9 najkasnije. Da, do pola 9. Hvala ti mnogo, srećno. Hvala tebi. I nadam se da se vidimo uskoro da čujemo tu baladu Hristininu. Da čujemo šta je to toliko emotivno. Samo se nadam da ne plaču na koncertima ljudi. Pa plaču. Jel plaču? Nekad od smeha, nekad od tuge, ali plaču, ali dobro, izbaci se te emocije. Da. Od u kući, onako, rasterećeni. Jeste, ko posle psihijatra. Jeste. Tome koncerti služe, dakle, da malo se rasteretimo i da se napunimo dobrom energijom. Da.